Građani kažu da je zbog aktuelne situacije pojačano održavanje prostora deo njihove svakodnevne rutine. Mnogi su primetili da tankova više nema i od tada kupuju dezinficijense. Radimo češće u dezinfekciju i koristili smo ova sredstva i u firmi, u kućnim uslovima. Kupujemo i prskamo 70% plus voda i to ti je to. Značilo mi tu blizu i živim. I natočim za neke moje potrebe i izvršim dezinfekciju. U javno-komunalnom preduzeću Komunalac kažu da natrijum hipohlorita ima dovoljno i da svi zainteresovani građani ovo sredstvo mogu dobiti preko svojih mesnih zajednica. Početkom epidemije kupili smo 11 tankova po 1000 litara, znači to je dovoljna količina. Imamo još uvek dovoljno tog sredstva i naravno delimo ga preko mesnih zajednica građanima. Znači evo, bilo je više mesnih zajednica tu, tako da građani mogu se obratiti svojim mesnim zajednicama, ali naravno nećemo nikad vratiti nekog građanina pojedinačno ukoliko se pojavi u Komunalcu i možemo dati. Potrebno je samo da donese svoju posudu. Znači ovakvim sredstvom ima smisla raditi ako se ono upotrebi odmah nakon rastvaranja. Mi imamo koncentrovani natrijum hipohlorit i to radimo isključivo, znači odmah po rastvaranju, odmah po formiranju rastvora treba da se upotrebi. Natrijum hipohlorit koristi se i za dezinfekciju parkinga, prilaza bolnici i domu zdravlja, kao i ostalih javnih površina.